Vi penzioneri, vi ste nemoralni, jer vas Vučić kupuje sa 170 evra. Oni hoće da kažu da vi penzioneri nemate svoj mozak i da ste veoma, veoma podmitljivi i podkupljivi. A ja vam kažem, penzioneri su izuzetno časni ljudi koje ne možete da podmitite lažima, koji odlično znaju ko o njima brine i za koje ne znači tih 170 evra, znači im za komunalije, da pomognu da kupe nešto unucima, da nešto sačuvaju za neke buduće dane.